nije lako. Ono je čisto, ali ima ljubav veliku, ono sluša dedu i sve, ali ono osjeća. Nije lako biti pravoslavan. Verujte, danas je najteže u današnje vrijeme biti pravoslavan. Pa mislite vi da su sekte nastale samo tako? Zato što je bilo teško ljudima da ispunjavaju ono što je Bog odredio, pa su htjeli da olakšaju, pa malo su dodavali, malo uzimali i onda izgubili se i došli do najvećega bezbožništva i bogoborstva, što je najstrašnija stvar, do raznih jeresi. Tako je danas, ima 316 hrišćanskih konfesija, to jeste 316 vrsta hrišćana, a samo jedan Hristos. Tako da je to tragedija velika, a mi vidimo da mi moramo da čuvamo našu pravoslavnu veru i ovaj praznik nas opominje da je Majka Božja od malih nogu, kada je bilo 3 godine, otišla u manastir da se vaspitava u otačkoj veri i tamo se vaspitavala i nije ona sve to razumela. Kao što mi naša djeca razumije mnoge stvari koje ovdje u hramu mi učitamo, a sve malo pomalo uzrastaju i kasnije razumeju. I sami apostoli, kada je Sin Božji išao, kaže, tek kada se on vaznuo na nebo, kad shvatiše ono što je on govorio, a to beše to. Evo, sin tvoj ide na Magaretu, sinu Magaršinu. A on kada je ulazi u Jerusalim, tek se sad opomišlja da on o tome govoraše još prije. 1000 godina prorok je govorio da će doći on na Magarcu, ući ponizno, ući će u Jerusalim. Kako sve će se to vama otkriti, ako postepeno i pomalo molite se i shvatate. Ali jedan je svetitelj rekao ovako, oče, ja ne razumijem te reči, jer jezik je bio grčki tada na službu. Ne razumijem i ne znam šta govorim, voleo bi da znam. Sine, ne mora se trudiš za to. Nauči reči i govoriš ljubavlju. Onaj kome govoriš razume. I onaj protiv koga, to jeste Bog, i prima to. I onaj protiv koga govoriš đavo, drhće sretni i bega od tebe, od ti reči. Ne možemo mi sve razumeti, jer nije nauka božanska je uzvišena i velika, ali po meri i našoj, koliko mi možemo, mi razumijemo i po veri našoj, nama se otkriva i prema ljubavi koju pokazuje prema Bogu. Ovaj današnji praznik rođenja Majke Božje u našem ovom hramu, koji se i on polako rađa,